Danas pokažemo koji je pravi crtež. Imamo ovde 5 čokoladica, jedan je crtež. Svi znamo da je ovaj u sredini crtež, ne znam ni što snimam ovo kad je prelak, ovaj gore nije. Znači to je čokoladica i ova dole je čokoladica, ovo je crtež. Šta, kako je moguće? Nemoguće da je ovo crtež.